Pozdravljam vas, poštovani gledalci iz studija Medija centra u Čaglavici. Gledate emisiju Posao na Kosovu u kojoj ćete vidjeti najnovije oglase za zapošljavanje i dve interesantne priče. Jednu o jednom uspešnom porodičnom preduzeću, ali i jednu sumornu priču koja opominje, a to je priča jednog nezaposlenog medicinskog tehničara iz Plemetine. Pogledajmo na početku emisije šta je koleginica Bojana pronašla za vas na sajtu www.posaonakosovu.com. Bojana, izvoli. Srdačan pozdrav gledaocima emisije Posao na Kosovu i od mene. Za današnju emisiju na našem sajtu www.posaonakosovu.com imamo jedan konkurs u kome USAID za potrebe DEMI programa traži 2 viša prevodioca za područje severa Kosova koji će biti smešteni u Mitrovici. Prevodioci će vršiti usluge pismenog i usmenog prevoda na srpski, albanski i engleski jezik zarad ostvarivanja ciljeva DEMI programa. Osim odličnog poznavanja srpskog i albanskog jezika, kao i dobrog poznavanja engleskog jezika, poželjna je fakultetska diploma i najmanje 4 godine iskustva u struci. Svoje biografije isključivo na engleskom jeziku možete slati na adresu info@demiks.org do 29. novembra tekuće godine. Hvala Bojana, a u izveštaju Evropske unije o pokretanju ekonomije i pomoći Evropske unije Kosovu se kaže da prema podacima Svetske banke Kosovo ima bruto društveni proizvod po glavi stanovnika oko 1,5 eura manje od pola od bilo koje zemlje u regionu. Uvoz se procenjuje na 60% od ukupnog bruto društvenog proizvoda, a izvoz je zanemarljiv. Uglavnom se izvozi staro gvožđe i nikal. Što je najvažnije, 40% nezaposlenih je težak problem koji podstiče emigraciju. Stoga postoji hitna potreba za ekonomskim razvojem koji bi stvorio nova radna mesta, a najbolji način za to je brži razvoj privatnog sektora kojim će dominirati mala i srednja preduzeća. Sve to je Miroslav Stolić iz Donje Gušterice shvatio još 2000. godine kada je osnovao svoj porodični biznis. Naime, privatno preduzeće Škurt osnovano je 2000. godine kao porodični biznis, kao što sam već i rekla, i za jako kratko vreme steklo je verne mušterije. Osnovna delatnost ovog preduzeća jeste proizvodnja i prodaja mesa, kao i mesnih prerađevina. Naša ekipa je bila u Donjoj Gušterici, pa da vidimo šta je zabeležila. Pretvaranje male farme u privatno preduzeće upravo nam govori o dobrom poslovanju ovog privrednika. Vlasnik preduzeća Škurt, Miroslav Stolić, navodi da se porodica Stolić ovim poslom bavi 10 godina, a da su 2005. godine registrovali biznis i aktivno počeli da se bave preradom mesnih proizvoda. 10 godina, ja sam još bio mlad, nisam znao šta ću i kako ću, ali otac imao ideju da krenemo da radimo, da se bavimo nekim biznisom. To je s nekom proizvodnjom, živom proizvodnjom. Mi smo inače 3 brata, za mene imam 2 brata, još ja sam stariji, najstariji. To je bilo neke 2001. druge godine. Počeli smo malo po malo, tako ajde držali neku farmicu, par svinja, ne znam ja, tamo par pilića i tako. I svake godine smo to povećavali pa smo neke 2004. godine, 5. registrovali biznis i počeli da se bavimo aktivno time. Aktivno time, hoću da kažem, već smo počeli da podižemo kredite, da uzimamo zajam od banaka i gde smo ulagali u neku proizvodnju. Onda smo oformili, imali i objekte neke za životinje, to jest napravili male štale gde smo gajali životinje i na jedan put osjećala se neka poteškoća što se tiče prodaje, teško je išla prodaja. I otac je govorio, ajde, kaže, da krenemo da počnemo mi sami to da prerađujemo, da vidimo šta i kako. I dok smo mi sve to oformili, krenuli, bio je težak put i dug put, mislim, evo i danas ne možemo da radimo kako bi baš trebalo da bude. Ovaj vredni privrednik navodi da ima 2 prodajna objekta u Gračanici i Donjoj Gušterici. Navodi da posla ima i da je veoma zadovoljan. Trenutno ima 14 radnika, a sezonski se taj broj povećava. Upošljava i nove radnike sa radnim iskustvom. Nije loše, ne možemo da se puno pohvalimo da kažemo sad dobro, ali dobro. Mi smo ujedno, mogu reći da je to porodičan biznis, radimo nas 3 brata, otac i imamo nekih 12 do 14 radnika, sezonski i više. Znači koji su upošljeni. Imamo 2 prodajne objekta, jedan prodajni objekat je trenutno ovoj Donjoj Gušterici i gde smo sad i imamo jedan u Gračanici. Politika našeg posla je bila da ljudi koji kupe roštilj, kupe meso, na primjer mi pečemo gratis taj roštilj njima,
Što se tiče Gračanice, posle ima malo više, a Gušterica, eto sad, manje mesto, pa to baš i ne ide kako treba, ali dobro. Svaki početak je težak, mi smo tek jedno 3-4 meseca ovde u Gušterici otvorili. Ljudski resursi predstavljaju jedan od najvažnijih faktora od kojih zavisi uspeh i napredak jednog preduzeća. Radica Jevtić u ovom preduzeću radi od samog osnivanja i veoma je zadovoljna i uslovima rada, ali i platom. Radim u Mesari Škurt od samog osnivanja, znači od prošle godine maja meseca. Radimo prodaju mesa, u Gušterici je proizvodnja, sve domaće meso, oni kolju. Kod nas donesu gotove proizvode i vršimo uslužno pečenje. Pečenje ne naplaćujemo, koja je cena na kilogram, pečenje se ne naplaćuje, imamo i na sendviče i tako radimo od 8 ujutru do 11 uveče, letnji period. Gazda je dobar, da tako kažem, zadovoljni smo poslom, zadovoljni smo primanjem, sve pohvale za sad. Kako je sad na ovim prostorima teško za posao, on zapošljava ovde 4 radnika, u Guštericu isto tako, u proizvodnji ne znam koliko radnika ima, ali sve naj. Da je preduzeće Škurt veoma uspešno, govori nam broj zadovoljnih mušterija koji se iz dana u dan znatno povećava. A u istraživanju koje je sproveo Program za razvoj Ujedinjenih nacija na Kosovu UNDP, kaže se da su najveći problemi građana Kosova nezaposlenost i siromaštvo, a odmah zatim sledi korupcija. Prema rezultatima tog istraživanja, 40% građana Kosova smatra da je najveći problem nezaposlenost, a 20% siromaštvo. Treći najveći problem na Kosovu je korupcija, smatra 6% građana. Pogledajmo priču Ivana Vuksanovića iz Plemetine, koji upravo ima ta 3 problema. Ivan Vuksanović iz Plemetine završio je srednju medicinsku školu, a na posao čeka već 13 godina. Navodi da ako ne pripadate ni jednoj vodećoj stranci, ne možete doći do posla. 2000. godine, znači, krenuo sam u medicinsku školu, 2003. 2004. sam završio, znači 13 godina kako sam završio školu. Inače, davo sam razne aplikacije na radna mesta u Domu zdravlja u Gračanici, ovde kod nas u opštini Obilići, u Domu zdravlja. Znači, nisam mogao da dobijem zato što nisam bio ni jednoj partiji. Ovde se zapošljavaju ljudi partijski. Bukvalno ne bi tu koju je partiju, ako je na vlast, onda je radio. Da je korupcija jedan od najvećih problema, o tome govori ovaj nezaposleni mladić koji posao nije dobio zato što su mu u firmi u kojoj je konkurisao, a koju nije želeo da imenuje, tražili novac u zamenu za posao. Živi sa suprugom i sinom i, kako kaže, jedva preživljavaju. Pokušavao sam par puta, ali ja novca nisam imao. Tražili su mi od 5 do 9.000 eura, znači iz strukture vlasti koji su bili i dan danas na vlasti. Imao sam, znači, ponuda od čistačici da dam pare, da bi ona predala tamo direktoru. Znači, što se tiče mog, znači, posla, što se tiče zdravstva, nema. Inače, radim skoro 8 godina privatno molerajske radove, od toga funkcionišem, znači, živim sa suprugom i sinom, živimo u 45 kvadrata, znači, kući, znači, sami sebe finansiramo. Nikakva primanja nemam ni iz srpske institucije, ni od kosovske institucije. Tako da, teško je za život. Ako se ne boriš sam, niko neće da ti pomogne. Ivan navodi da se za posao najčešće informiše preko ljudi, a po njegovim rečima dobro se služi albanskim jezikom. U ovih 13 godina naučio sam 60% albanski i negde 30% engleski. Komuniciranjem sa ljudima, jer radio sam po manastirima, po crkvama, tako da su tu bili dosta stranci iz raznih država. Druga stvar, i Albanci koji su nam vozili, znači, naručenu robu koja treba da stigne, moramo i mi s njima i oni s nama da žive ovde. Tako da sam u komunikaciji s njima naučio 60% jezika. Koji živim ovde kuća do kuće sa Albancima, nikad me nije interesovao. Ali ako hoćeš da živiš i da radiš, znači morat ćeš neki jezik da naučiš.
Da sam znao na vreme, mogu sam da naučim. Najviše preko ljudima koji rade, naši ljudi u institucijama, onda čuje za neki konkurs i onda donese aplikaciju. Međutim, niko se odavde nije primio lično sam, znači uvek je preko veze. Znači, u pitanju je partija i kod Srba i kod Albanaca. Mi ne možemo da figuriramo dok nemamo našeg predstavnika odavde koji je u kosovskoj instituciji. I da ga imamo, on prvo će svoje da zaposli, pa onda će nas. Ovaj nezaposleni mladić ističe da je samo jednom dobio jednokratnu pomoć u vrednosti od 18.000 dinara. Pa jesam, obraćao sam se par puta za pomoć, ali jednom sam dobio jednokratnu pomoć. Naprimjer, imao sam i dete i ženu, to je bilo negde 2009. Ljudi koji, mislim, momci bili 20 godina imali i otac i majka im radili, oni primali 100.000 dinara za jednokratnu pomoć, ja sa detetom i sa ženom dobio sam 18.000 dinara. To je sramota od onih koji su na vlast. Ivan će, kako kaže, i dalje tražiti posao kako bi svojoj porodici obezbedio egzistenciju. Poštovani gledalci, bilo je ovo sve što smo vam pripremili za današnju emisiju Posao na Kosovu. Ako imate zanimljive priče i predloge, pišite nam na adresu Medijacentar Čaglavica ili na e-mail posaonakosovu@gmail.com. Pozivamo sve poslodavce da svoje oglase za posao objave na našem sajtu www.posaonakosovu.com. Vidimo se za nedelju dana na kanalima Nezavisne TV mreže. Prijatno!